Nekada zemljoradnička zadruga, a danas društveno poljoprivredno preduzeće Branko Gleđa u Banatskom Višnjićevu bavi se ratarskom proizvodnjom i ima 5 zaposlenih radnika. Kako je ove godine zasnovana proizvodnja, rekao nam je direktor Vojin Trkulja. Obrađujemo 265 hektara zemlje koje u našem društvenom vlasništvu, imamo sopstvenu mehanizaciju, uradimo i kažem bavimo se čisto ratarskom proizvodnjom. Osnovne ratarske kulture sejemo pšenica, suncokret i kukuruz, a sledeće godine planiramo da ćemo zasejati nešto i soje, mada je soja bilo u strukturi setve ranijih godina, ali u ovoj okolini nije bilo otkupljivača za soju, pa mislimo da ćemo sledeće godine naći otkupljivača za soju, inače na ovom terenu soja dobro uspevala. Radimo, poslujemo, borimo se i čekamo neku sudbinu. Pa imamo dobro kvalitetno zemljište, imamo dobro iskusne ljude. Svih nas 5 koji smo ovde zaposleni smo, pa kažem, preko 30 godina svi imamo radnog staža, znači poznajemo dobro ovaj posao i kad se posao uradi na vreme i kvalitetno, onda rezultati ne mogu da izostanu. Ova godina je specifična zbog suši, izuzetno sušna godina bila, pšenica je potpuno podbacila, dok je suncokret dao neki prosečan prinos, kukuruz je malo nešto što ispod proseka, ali pšenica je baš zagorčala se tiče i proizvodnje i finansijskog dela. Iz godine u godinu površine pod pšenicom se smanjuju i kod nas i kod seljaka. Mi smo ove godine zasijali 54 hektara pod pšenicom, dok je bilo godina kad smo imali preko 100 hektara strnina. Tu je sejala se pšenica i ozim i ječam, dok su kod nas komšije u Krajišniku imale sladaru za preradu ječma. Smanjuju se površine pod pšenicom i u selu. Ove godine mi smo setvu obavili i pripremu za 3 dana, a tako vidim isto i u selu. Znači, ekonomska računica je u svemu preovladala. Pšenicu smo posejali posle ovih kiša oktobarskih, kad se moglo raditi, pšenica iznikla, nalazi se u fazi 2 lista. Ono što je značajno, dobili smo već upozorenje od prognozno izvestane službe da dobro pogledamo pšenicu i da se već na pšenici pojavile biljne vaši, što nas izuzetno plaši. Pre par godina biljne vaši su donijeli nam ovde viruse i tako da pšenica je dala katastrofalan prinos, negde 2 do 2,5 tone koja je bila zaražena. Ako se sad ne uradi tretman, moguće da u proleće imamo virozu, a ako radimo tretman, izuzetno će nas to skupo koštati. Da li će soja zapravo biti neka alternativa za ovu kulturu? Pa ja sam pre 15 godina kad sam došao ovde započeo proizvodnju soje, mada su tvrdili da ovde soja ne ide. Sada imamo u selu samo, pošto je selo Višće, dosta malo selo, ali imamo preko 100 jutara kod poljoprivrednih proizvođača zasejane parcela pod sojom. Soja daje solidne rezultate. I prošle godine na ovoj izuzetnoj suši ovde prinos soje bio oko 2 tone po hektaru. Soja je kultura u kojoj nemamo velika ulaganja. Na pšenici imamo izuzetno velika ulaganja u repromaterijal, zaštitna sredstva, đubriva, nege i svega. Ko soje, mogu vam reći, na ovom području seljaci i ne đubre soju. Uradi se jedno đubrenje preko lista, folijarno se uradi. Na taj prinos i na ove cene koje imamo danas na soji, proizvođači kažu da imaju zaradu. Iako je malo preduzeće, postiže uspeh u svojoj proizvodnji, a kako i naš sagovornik kaže, sve to zahvaljujući velikom iskustvu i savesnom radu.